Studenti su od uvek bili jako važan deo društva, samim tim jako je lepo vidjeti bilo kakvu vrstu studentskog angažmana. Naročito kada je reč o jednim društvenim situacijama kao što je trenutna vezano za tragediju u Novom Sadu i za blokade koje imamo širom Srbije, lepo je vidjeti da su studenti ujedinjeni. Naravno, sada imamo na sceni pluralitet mišljenja, imamo drugačije poglede na tu situaciju, što je svakako dobro i poželjno u jednom demokratskom društvu, mada smatram da bez obzira kojoj se strani priklanjaju, studenti bi trebali imati konzistentan stav i nastupati zajednički. Podržavam, ali ne bih ništa da pričam o tome. Hvala. Postala je neka vrsta svakodnevne prakse kod nas u državi da kad se desi neki incident, dolazi do kružne reakcije toga da se narod uspaniči na 3 dana i kaže ovo više ne može ovako, kakav je ovo način, ovo mora da se promeni i nakon tih par dana vrate se u svoje tople domove i to je to i posle se opet čude. E sad, postoje problem zato što se jedan deo naroda koji jeste najuticajniji zapravo pobunio i odlučio ne samo da kaže da ne može ovako, nego i da pokaže da ne može ovako i da pokaže šta će da se desi ako se ovako nastavi i sada to nikom ne odgovara više zato što je tu kružnu reakciju bilo jako lako kontrolisati, neko je iskočio i sad ljudi ne znaju šta da rade. To su zapravo sve izgovore kao da to sad nije, mislim, svako bi da bude u nekom blaženstvu svakodnevnice i da funkcioniše kako je funkcionisao i sve to i da se čudi da tako prokomentariše, ali mislim da se niko od nas ne seća kada je promjena nastala iz mira i kada je nastala iz tišine, jer uglavnom promjene nastaju iz nelagodnosti. Ovi protesti koji se dešavaju nisu samo očekivani, nego su i ohrabrivani i studenti grada Kragujevca i naš univerzitet isto toliko legitiman kao i univerzitet grada Beograda i Novog Sada i ostalih gradova, čak i srednjoškolci bune, tako da ovime se, mislim, i apeluje svaki dan da se i mi pobunimo i da mi podržimo kolege i da zapravo ovu priču počinjemo i privodimo kraj. Se tiče protesta, studentskih protesta u Nišu, Novom Sadu, Beogradu i drugim gradovima po Srbiji, ono što sam hteo da kažem jeste, studenti su nova nada Srbije i činjenica su oni primetili da se ovo tiče svih nas i jedna jako važna stvar. Zato što jedno je kad se krade novac, ali ovo su ljudski životi. I upravo zato su studenti sada reagovali, a nisu reagovali u prethodnim situacijama. Zato što novac je novac, ali ovo su životi. A ova vlast je kriva za smrt 15 ljudi. I ko zna koliko još u budućnosti.